Dobro, predlažem da počnemo, svi smo se skupili. Kvorum za današnji rad 15, danas je kvorum 17, odnosno 17 je, imamo kvorum za ponovno rad odlučivanje, za donošenje odluke neophodno za nju glasa najmanje 9 članova, glasaju ili član, odnosno u odsustvu član njegov zamenik. Ova po redu 25. sednica sazvana je putem elektronske pošte, dobili ste materijal u prilogu, kao i putem SMS obaveštenja o održavanju sednice. Konstatujem da smo počeli u 14 časova i 4 minuta. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red, tačka 1, donošenje odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini, tačka 2, donošenje pravilnika o bližem uređivanju postupaka nabavki u Republičkoj izbornoj komisiji, tačka 3, razno. Imali predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda? Ukoliko ne, ko je za predloženi dnevni red? Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo utvrdili današnji dnevni red. Prelazimo rad po tačkama. Tačka je donošenje odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Pred vama je predlog odluke. Mi smo primili dopis od Narodne skupštine 8. decembra s obaveštenjem da je na 11. sednici drugog rednog zasedanja saglasno zakonu o izboru narodnih poslanika konstatovala da je narodnom poslaniku Milutinu Mrkonjiću prestao mandat danom nastupanja smrti, dakle ovo poslaničko mesto upražnjeno usled prestanka mandata narodnom poslaniku, izabrano sa izborne liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Draga Marković Palma, ispred političke stranke Socijalistička partija Srbije, trebalo je popunjeno tako što će mandat u skladu sa zakonom o izboru narodnih poslanika biti dodeljen kandidatu sa iste izborne liste, i to Ratku Nikoliću, kolega je bio pod rednim brojem 39 na ovoj izbornoj listi. U materijalu imate i pisanu saglasnost da prihvata mandat narodnog poslanika. Jeste. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja, zaključujem raspravu. Na glasanje stavljam predlog odluke o dodeli mandata narodnog poslanika radi popune upražnjenog poslaničkog mesta u Narodnoj skupštini. Ko je za ovaj predlog? Podigne ruku. Hvala. Protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem mandat dodeljen Ratku Nikoliću, rukometašu iz Aranđelovca. Čestitam i bit ćemo izdati odgovarajuće uverenje o izboru za narodnog poslanika. Sledeća tačka dnevnog reda, tačka 2, donošenje pravilnika o bližem uređivanju postupaka nabavki u Republičkoj izbornoj komisiji. Pred vama je takođe predlog pravilnika, on je sačinjen u skladu sa zakonom o nabavkama, kao i zakonom o izboru narodnih poslanika. On je naša obaveza, dakle, u skladu sa zakonom da ga donesemo. Mislim da je tekst zakona upodobljen iz pravilnika iz Narodne skupštine. Njime se bliže uređuju postupci javnih nabavki i nabavki na koje se zakon ne primenjuje, dakle, obaveze svih učesnika u ovom postupku, a namenjen je stručnim službama koje obavljaju poslove nabavki u komisiji koji u skladu sa važećim regulativom uključeno planiranje, sprovođenje postupaka nabavki, izvršenje ugovora i kontrolu nabavki. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Dobro, ovdje inako sve jasno. Ako se niko ne javlja, zaključujem raspravu, a na glasanje stavljam predlog pravilnika o bližem uređivanju postupaka nabavki u Republičkoj izbornoj komisiji, koje za neka podigne ruku. Hvala. Protiv? I uzdržanih nema. Konstatujem da smo pravilnik usvojili. Tačka 3, razno. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko ne, nastavit ćemo sledeće sednice onako u skladu sa ovim obavezama, preuzetim zakonom o referendumu i nastavku postupka. Ako nema više prijavljenih, zaključujem sednicu 14 časova i 9 minuta.